ljudi dobijaju od života u Evropskoj uniji? Šta Petar Petrović dobija? Šta dobija od života u Evropskoj uniji i čovek koji danas misli da će mu Šešelj promeniti stvarnost? Ja to moram da objasnim. Ja to moram da kažem svakom građaninu ove zemlje. U Evropskoj uniji ljudi bolje su plate. U Evropskoj uniji su otvorene granice. U Evropskoj uniji proizvodi se prodaju bez ograničenja, bez dodatnih taksi, bez dodatnih carina. U Evropskoj uniji ljudi se kreću slobodno, nemaju vize, nemaju stege na granicama. U Evropskoj uniji se živi bolje nego u drugim državama na našem kontinentu. U Evropskoj uniji dete ima veću izvesnost jer je diploma koju dobija u školi kvalitetnija i bolja i može da se zaposli gde god hoće u svetu. U Evropskoj uniji je bolji zdravstveni sistem. Odande i uvozimo tehnologiju. Pa u ostalom, šta sam ja juče radio u Moskvi, zajedno sa svojim saradnicima? Zbog čega smo potpisivali taj ugovor? Šta je ideja? Nekoliko stvari su bitne. Broj jedan, mi smo obezbedili za narednih 30 godina da će naši građani imati jeftinije grejanje. Obezbedili smo energetsku stabilnost Srbije za narednih 30 godina. I neka niko ne čita taj ugovor za danas i sutra, to je za narednih 30 godina. Mi smo mislili onima koji tek sutra treba da se rode, ljudi. To je politika. 1000 puta govorim, moramo misliti i onima koji se tek rađaju. Šta smo još obezbedili? Obezbedili smo da preko Srbije ide transport i izvoz ruskog goriva i gasa za Evropsku uniju. Pa mi smo most između Evrope i Rusije. Pa Rusija hoće Srbiju u Evropskoj uniji, a Srbiju u Evropskoj uniji neće neki srpski političari.